5. Leonid Šajkarovski, hvala na subscribe. Vidiš, kad god minimiziram... Do 5M-a je pa. Do 5M-a je. Ah, ti majke, šta je ovo? A, da vidite koki! What the fuck? Da vidite CPU ovaj, ba... Oooo, jelo, hvala na subscribe-u. Skroz ono, skroz mi je bio na opterećenju. Procesor, ali piše zbog 5M-a. Nije mu bilo prije. Ne znam. Čekat ćemo da se smiri situacijama. Čekajte, ooo, da mi se ohladi ba, računar ba. Moram se malo računar ohladit. Svakako smo došli do kraja RP-a. Trebao sam možda još jedan poziv obaviti i to je to. What the fuck? I luks, i luksu je juče to bilo. Šta su oni stavili u ovim skriptama ba, ili nešto? Čekaj da obrišem cache ba. I luksu je tako jučer bilo. Pa šta su oni stavili u ovim skriptama, bog te? Da vidite koliko stepeni je bilo, čekaj. Čekaj da, izvinite, boga mi, znači, sam da se malo računar... Au. Sjecka mi čitav računar jebote. Ja mislim da sad bolje malo ide, jel da je? Jel ide braćole malo bolje ono? Što bismo rekli. Me čitav računar šteka. What the fuck? Da, gledajte koliko mu se sad čuje računar, jebote. Stavi na grafičku, ne mogu ljudi sad staviti ništa. Morao bi prekin stream da bi nešto uradio. Neka, nek malo ohladi, nek malo ohladi. Čekaj da vidim, kak se onaj program zove? Bilo mi je skroz... Bilo mi je skroz, nisam vidio koliko stepeni, ali CPU! CPU! Skroz ovako crven! Ne može ovako da ohladi, pa dobro nek dođe malo seba, opet uđem u 5M, otiću u pičku materu.